Ekipa! Dobrodošli u još jedan klip. Danas ću vam reći šta ćemo raditi pred ovim klipovima. Zebancije. Zebancije na zebancijama. Zebancije od bolje od boljih. Zebancije i samo zebancije. Šalim se, ljudi. Pauzirat ću pa krećem ispred. Pa, evo nas s početka. Znači, igrat ćemo Pikado. Pikado ćemo igrati. Sama Pikado ćemo da igramo. Samo s Pikado ćemo igrati. Tu. O, sredina. Znači, sredina. Igrat ćemo Pikado. Drugo, radit ćemo. Igrat ćemo na Ogićvani. Što bih mogli kao zebanci nešto ko kad smo igrali kod onog prijatelja Ivana Abramovića, znate, kad su novi članovi. I što bude našli klipovi, bude zebancija. I tako bude. Bit će i vice, ću pričati tako. Do sad, doviđenja. Čekaj, pardon, nismo imali da. Koliko je to podcast? Prostite, ljudi.